Firma postoji već blizu 10 godina, znači od 2014-15. godine. Naša proizvodnja je jako specijalizovana i bavimo se proizvodnjom metalnih elemenata za industriju autokablova. Firma se odlikuje time da ima preko 1000 različitih proizvoda. Tesno sarađujemo sa našim kupcima i naravno osim izrade elemenata po njihovim zahtevima, pružamo i neke konsultantske usluge i pomažemo im da reše probleme koje imaju u svojoj proizvodnji. Za program mentoringa smo se odlučili i do mentorstva smo došli tako što smo želeli da bolje organizujemo svoju proizvodnju i da bolje pratimo našu proizvodnju. Imamo preko 1000 proizvoda, našu proizvodnju karakteriše nešto što bi se nazvalo high mix, high volume. Prvi utisci su bili, a boga mi taj utisak je ostao i do kraja, da će nam trebati velika upornost i istrajnost da mi sprovedemo da ono što smo zacrtali i što smo se dogovorili kroz mentoring, ono do čega smo došli, da istrajemo na tome i da to sprovedemo do kraja. Pravi primjer saradnje, znači gde vas neko razume odmah u startu šta želite koji su vaši problemi, šta želite da postignete, a sa druge strane vam donosi neke alate i otkriva vam neke načine kako na najbrži mogući način da dođete do rešenja i da prevaziđete one probleme koje vas bole i ono šta vas muči. Najznačajnije promene koje su se desile i koje su ovako vidljive je promene u načinu razmišljanja menadžmenta. Prepoznali su kvalitet i značaj nefinansijske podrške koju mentoring pruža za unapređenje njihovog poslovanja i to je bio, da kažem, početak jedne naše dugogodišnje sada već saradnje, skoro već ulazimo u 3. godinu kako se družimo. Međutim, i mentoring proces sam nas uči da uvek može bolje i da uvek postoji proces za unapređenje, tako da smo i posle dijagnostikovanja i tog prvog dela koji mentoring definiše, vrlo lako došli do toga šta je nama činiti i zajedno na čemu ćemo raditi. To su sa jedne strane bili ljudski resursi, s druge strane procesi u proizvodnji. Nakon i tokom trajanja procesa mentoringa i kasnije tu saradnju, to je saradnja, to je partnerstvo, to nije samo razmena ideja ili razmena načina razmišljanja, to je zapravo partnersko sagledavanje neke situacije i nalaženje zajedničkog rešenja na dobrobit firme. Mi smo i dalje ostali u kontaktu nakon završetka mentoring procesa i oni su uvek tu kao naš eksterni konsultant gde u 2 rečenice uvek mogu da vam daju neku smernicu, savet, da vam pomognu ili da vas poguraju napred u nekom pravcu gde vi želite da idete.